Fudbalski savez Pirotskog okruga ispunio svoje obećanje i uz podršku Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije obezbedio pomoć za sve klubove okružne i gradske fudbalske lige, kao i ženski fudbalski klub Jedinstvo. Fudbalski savez Pirotskog okruga i ranije pomagao uz podršku lokalne samouprave. Ono što smo obećali da sada sve smo ispunili. Podelili smo opremu, obezbedili smo delegatima jahne pre jedno mesec i po dana. Evo sad svim klubovima gradske i okružne lige delimo po dve lopte. Mora da priznate da to nije malo, jer s obzirom u kojoj situaciji se nalaze klubovi, vidite kako bi je to bilo potrebno. I ja se koristim priliku da se zahvalim Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije koja nam izašla iz susret i obezbedila ove lopte. Znači, savez nije kupio ovo, dobili smo od saveza. Finansijska situacija u dva saveza je konsolidovana. Masovnost je na zavidnom nivou. Šteta je što su na rezultatskom polju ostvarena dva neuspeha, pošto Radnički najverovatnije ispada iz prve lige, dok je Lužnica već ispala iz zone jug. Fudbal je to, sport je to. Samim timima ćemo sledeće godine vrlo jaku okružnu ligu. Verovatno mogu da nam pozavide ovaj region Istočne Srbije kakvu ćemo ligu mi imati. Znači, igraće se kvalitetan fudbal. Nama i na sudijskoj organizaciji da napravimo što više sudija, kvalitetnih sudija koji ne samo sude ovde, nego da sude i veće rangove takmičenja. Mnogo je učinjeno i na polju regularnosti takmičenja, što se vidi u okružnoj i gradskoj fudbalskoj ligi. Sve protiče na kako treba, imamo još 4 kola do kraja, očekujem da to bude sportski, fair i korektno. Malo pre sam rekao u razgovoru da mi kad smo došli ovde za rukovodstvo Saveza, rekli smo želimo da promenimo nešto što je bilo, ali želimo da promenimo na bolje. Ne želimo da se mešamo nekim prljavim stvarima koji nemaju veze sa sportom. Cilj nam je da što više mladih ljudi, mlade dece dolaze na sportske terene, da igraju fudbal, da se bave sportom, da isklonimo sa ulica, da ih dovedemo, da budu pravi ljudi. Za naredni period planirana je i reorganizacija zonskih takmičenja. Pirot bi tako imao priliku da više klubova igra u toj novoj zoni, ali o tome više detalja kada nadležni u Fudbalskom savezu Srbije donesu konačnu odluku.